Pozdrav Saša i pozdrav za Miroljuba. Želim da krenem sa proizvodnjom stare krompira kao što je plavi krompir. Počeo bih sa time da ga umnožim prvo, a kasnije bih posadio oko pola do jednog hektara tog krompira. Mene interesuje gde i kako bih mogao da se reklamiram, uložio bih naravno u to novčano. Da li Miroljub ima neke sugestije gde je najbolje reklamirati se i kome prodati taj krompir? Također možda bih počeo sa proizvodnjom različitih starih sorti, ne samo krompira. Hvala unapred, srećan radi, hvala prijatelju, evo pitanje tvoje ide. Koliko mi je poznato, najbolji način da se reklamiraš je Facebook. Koliko je meni poznato, tako da možeš da se reklamiraš preko Facebooka, sad imaš i Instagram i YouTube i tako dalje. Pa izvoli.